U godini kada slavi 20-godišnjicu uspešnog rada, Akademija Filipović je u hotelu Vrnjačke terme u Vrnjačkoj banji organizovala tradicionalni stručni skup Dani Akademije Filipović pod sloganom Pogled u budućnost, razvoj obrazovanja u skladu sa vremenom i tehnologijom novog doba. Mi smo taj naš rad 20-godišnji zaokružili ovom akreditovanom konferencijom trodnevnom, gde obrađujemo kao i uvek najaktualnije teme, ono što je goruće i ono što je nastavnicima, direktorima škola, učenicima potrebno. To su oblasti koje su veoma važne za rad funkcionisanja jedne obrazovne ustanove. Program koji očekuje sve obrazovne ustanove od 1. januara 2024. godine počinje ulazi u sistem Spirija, ulaze srednje škole, a od sledeće 25. godine ući će osnovne škole. Tako da je to jedna tema i nepoznanica za mnoge, da kažem, direktore škola, računovođe po školama, odnosno zaposleni koji se bave financijama, šta i kako i na koji način se ostvaruje trošenje novca i na koji način funkcioniše budžet. Sve je to nešto isto kao što je bilo, samo je mnogo drugačije, a najvažnije je da se upoznamo sa onim delovima koji mogu da budu problematični. Kao i sledeća tema je bila FUK, odnosno finansijsko upravljanje i kontrola sistema. Program koji je trebao da se implementira u obrazovnim ustanovama bio je zadnji rok ove godine u 31. marta. Mnoge škole to nisu uradile ili su uradile pogrešno, tako da mi kroz naše akreditovano savjetovanje i seminar obrađujemo i te teme. Problem koji je nama, nažalost, poznat, to je problem koji se desio u maju mesecu, to je problem u celom društvu, a to su problem dece u krizi, to je neki naš seminar koji mi jednostavno trudimo se da povećamo svest učenika, roditelja, nastavnika oko empatije, oko da kažem raznih situacija u koje se nalaze naša deca, svakodnevica, na koji način mogu da se reše i na koji način mogu da se prevaziđu određene situacije, odnosno i da se možda ovakva neka preventiva uradi. Mi smo to kroz naša dva akreditovana seminara i obrađujemo, to je Dete u krizi, i imamo seminar ko se boji Vuka još, koji baš govori da kažem, o tim temama i koji jasno objašnjava kako treba postupiti u određenim situacijama. Gorući problem je nasilje u školama, čiji vrhunac su nemili događaji u maju ove godine. Nastavnici su jedna jako specifična i dobra skupina ljudi koja u osnovi je vrlo empatična i koja u osnovi ima potrebu da pomogne svojoj deci, odnosno učenicima, da što lakše prebrode sve teškoće i razvojne, i obrazovne, i vaspitne. Tako da je uvek njihovo pitanje kako pomoći. A savjet uglavnom je najkraći, to je da treba da poznajemo svoju decu, odnosno svoje učenike, da treba da im uvek budemo, da kažemo, pri ruci, da uvek budemo spremni da razgovaramo sa njima i da negde uvažavamo njihovu potrebu da i kada ne žele da razgovaraju, da ih pustimo, a da im ostavimo otvorena vrata da nas potraže kada im je to potrebno. Veliki broj učesnika okupilo je predavanje profesora sa Fakulteta za bezbednost Konstanti Veliki iz Niša, koji su predstavili seminar Korporativno upravljanje u obrazovnim ustanovama. Mi smo se ovde na ovoj prezentaciji bazirali na teorijski okvir ovoga seminara, na pozitivne propise koje regulišu oblast obrazovanja u Republici Srbiji i na neke bezbednosne aspekte koje treba po nama obraditi. Eto, to bi bilo u najkraćem ono na što smo se ovde, koliko nam je vreme naravno dozvolilo, jer ima i drugih izlagača, a ovo je zaista kompleksna tema, toliko smo u ovom trenutku mogli da ponudimo ovom skupu i zaista smo iznenađeni i interesovanjem i posvećenošću. Akademija Filipović kao lider na tržištu digitalnih nastavnih sredstava još jednom je pokazala da su promene u obrazovanju neminovne, da bi se iskoristio najbolji potencijal kako nastavnika, tako i đaka za budućnost naše društvene zajednice. Bratislav Filipović je sa Akademijom Filipović pre 20 godina krenuo i u to neko vreme smo i
napravili prve kontakte i saradnju i kroz seminare koje on organizovao u Jagodini na početku, posle po čitavoj Srbiji. I na kraju su se pojavile ova sredstva kojima on poboljšava i kvalitet nastave. Tako da puno toga i u našim školama, ne samo u mojoj školi Čačku, nego uopšte školama u Srbiji. I faktički ja sam juče rekao i na ovom skupu da on je pretiča neke stvari i faktički on to vidi unapred i unapređuje. Vidimo i ovo što danas imamo neke teme, to su teme koje su aktualne i uvek je bio aktualan, uvek je prvi donosio neke, pravio neke korake kojima smo i mi kasnije išli. Sa Akademijom Filipović sarađujem već duži niz godina i sa velikim zadovoljstvom se uvek odazovem da se družim uopšte sa njihovim kolektivom zato što predstavljaju prvenstveno jednu divnu atmosferu, neguju porodični duh, tradiciju i to je ono što vas na prvu ruku privuče da budete u komunikaciji i u kontaktu sa njima, jer poštuju i vrednuju ono što jeste u Srbiji najvažnije, to je srpska porodica. Bukvalno kako sam počela, ušla u kancelariju, odmah sam prepoznala kvalitete koje posjeduje Akademija Filipović. Uvela sam u moju školu puno inovacija od tih interaktivnih tabli, programa za samovrednovanje, e-biblioteku, pedagošku svesku, pedagoški portfolio. Znači, još nešto malo da uzmemo pa ćemo da budemo kompletni, da imamo sve što ima Akademija Filipović. Programska rešenja i softveri koje nudi Akademija Filipović, pogotovo portfolio za nastavnika, za učenika, za program za samovrednovanje koji kod nas u Republici Srpskoj ne postoji, postoji sistem samovrednovanja i to sprovodimo, ali nemamo program. I nadam se da će i zvaničnici, odnosno pedagoški zavod ili ministarstvo iz Republike Srpske možda prepoznati ideju koju nudi Akademija Filipović u tom sistemskom i softverskom rešenju, tako da i mi u Republici Srpskoj budemo u nekom doglednom periodu imali mogućnost samovrednovanja i spoljašnjeg vrednovanja preko aplikacija koje Akademija Filipović nudi. Prateći tendencije i potrebe nastavne prakse duži niz godina, Akademija Filipović kao ustanova koja se bavi neformalnim obrazovanjem i podizanjem profesionalnih kompetencija nastavnika, postaje aktivan i ravnopravni učesnik u reinženjeringu obrazovanja u Srbiji. To je i program Rocket Science, Rocket Fizika, to je jedan, da kažem, izuzetno dobar program koji smo mi uveli u Srbiju, jer to je program koji je simulacionog karaktera, 3D simulacionog karaktera koji omogućava nastavnicima da svojim učenicima prikažu mnogo bolje i mnogo jednostavnije, plastičnije, sve ono o čemu govore njihove teme. Program je namijenjen za, da kažem, predmete prirodnih nauka, to su prvenstveno fizika, hemija, biologija, zatim imamo tu i deo koji se odnosi na patologiju i mehaniku. To je jedan divan program, kogod je video program i upoznan se s njim, rekao je to mora da bude sastavni deo naše ustanove. Smatram da bi tu i ministarstvo trebalo da reaguje, oni su upoznati sa tim programom i da bi trebali da daju input, odnosno da pokrenu možda malo, ne samo interesovanje postoji, nego način na koji će škole da pribave taj softver. Kao i svaki drugi softver, ni on nije besplatan, ima svoju cenu. Trudili smo se da ta cena bude izuzetno niska u odnosu na kvalitet programa i ono što on pruža. Dogovorili smo se sa, vlasnicima softvera, mi smo inače generalni zastupnici za Balkan, i trudimo se da taj program normalno da bude pristupan i dostupan svakom nastavniku koji želi to da koriste. Za vreme svečane večere dodeljene su nagrade na konkursu Najbolji portfolio u 2023. godini.